Dragi gledalci televizije Svetlo, dobar dan. S nama je danas naš član Pokreta Svetlo, ekonomista Miroslav Paravinja. Miroslave, kako je u Staroj Pazovi? Dobro večer, pozdrav tebi i tvojim gledalcima ili slušalcima. Vreme je lepo, pa je onda sunčano. Znači, ne troše se pare za energente, znači, kad bi tako ostalo do nove godine, bilo bi dobro. Miroslave, da krenemo sa Ukrajinom. Šta ima novo? Imaš li kakve nove informacije? Pa vidi da ti kažem, Milane, svi o tome pričaju, nažalost, nisam ja tu neki slučaj, ponekad neku informaciju dobijem, nažalost, situacija je sve zaoštrenija. To bi neka reč bila koja bi mogla da opravda sve ovo što se do sad dešavalo, naročito zadnjih dana. Sada je vidljivo, apsolutno vidljivo da Ukrajina ne ratuje, da ratuje Amerika, čak ne bi rekao ni NATO, nego jednostavno Amerika povlači i Engleska povlače sve ukrajinske poteze, sve moguće što imaju od naoružanja, oni tu šalju, tako da je ovo direktan sukob Rusije i ne Zapada više, nego Amerike i mislim i Engleske koja razmišlja i koja ima dosta plaćenika na terenima Ukrajine. Tako da to već polako prelazi u direktan sukob i sve se više stvari zaoštravaju. Nisam baš siguran da će to dobro da se završi sada u ovom momentu. Miroslave, da li su to potezi očajnika koji gubi? Prvo su krenuli sa koronom, pa falsifikatom američkih izbora, pa sa vakcinisanjem, pa sad s ratom u Ukrajini, sa gladi, sa ne znam šta im sve pada na pamet. Da li je to potez očajnika koji se raspada i koji gubi? Pa vidi, Milane, jedan bolesni sloj ljudi, znači bolesni, maksimalno bolesni sloj ljudi je pokušao u uslovima ekonomske propasti Zapada, kada nisu uspeli štamparijom koju sprovode 50 godina, da stignu na granice, da zgaze Rusiju, da stignu na granice Kine, oni su sada povukli pre 2,5 godine, 3, povukli su jedan potez trovanja naroda. Znači, oni su apsolutno imali ambicija da potruju narod i provaljeni su u tom poslu ti bolesnici što su to radili. Evo, ja ću i sada kažem, rekao sam 100 puta, u prošloj godini u Srbiji je umrlo 136.000 ljudi, rodilo se 62.000. Više je umrlo 74.000 nego što se rodilo. Koeficijent gubljenja stanovništva ili koeficijent smrtnosti u Srbiji 1,1, što znači za 90 godina da neće biti ni jednog Srbina. Niko o tome ne vodi računa, vlast baš briga. A gde je problem? Pa više ljudi je umrlo u Srbiji od korone prošle godine nego što je ljudi poginulo na ratištu u Ukrajini i Rusa i Ukrajinaca. Makar ono zvanično što iznose. Znači, mi smo ove godine u prednosti, ovaj rat je zaustavio bolesnike koji su nas trovali, nažalost utvrđeno je tih bioloških laboratorija na sve strane je bilo, i mi sad imamo tu ogromnu prednost da je taj rat zaustavio jednu bolest. Međutim, bolesnici sa Zapada, bolesnici sa Zapada ili kako ih naziva Lavrov, rasisti, koji u Srbiji imaju jako puno svojih plaćenika, od vrha, znači od vlade, od predsednika, ministara, do svih tih nevladinih organizacija, koju bi za šaku evra, dolara prodali sve živo u ovoj zemlji, ima je novac jedini moral. Zapamtite rečenicu, novac je jedini moral. Kad dođe vreme, ta rečenica mora da stoji na vrhu. Kad neko bude optužen, znači vama je novac bio jedini moral, vi ste prodavali svoju zemlju zbog novca. To mora svaki građanin ove zemlje da zapamti. I sada oni idu dalje. Ovaj rat, Rusija je uvučena, iznuđeno je sve, oni su išli dalje, ubacivali naoružanje. Rusija je to sve rešavala. Sovjetsko naoružanje, što je bilo po istočnim evropskim zemljama, to je sve ušlo u Ukrajinu, oni su to sve uništili. E, onda su počeli da dovlače savremenije naoružanje iz Amerike i to je, Boga mi, poprilično lepo uništeno. A jedna vest
koju bi ja hteo da saopštim, a mislim da je slabo je govore i analitičari, način na koji je Rusija Mariupolj osvojila je bio jako tragičan, zato što se tamo zabarikadirala određena grupa vojnika i grad je morao biti sranjen. E zato Rusija sada navlači glupe Amerikance. Znači, podvlačim, glupe Amerikance. Tako što ostavi određenu teritoriju da je brani 1000-2000 ljudi, a teritorija kilometarski ogromna, i onda glupi Amerikanci snime to i kažu Ukrajincima, Ukrajinci se grupišu i onda Ukrajinci krenu u napad, a Rusi se jednostavno povuku bez žrtava. Osvoje 20-30-40 kilometara teritorije i onda ih Rusi kao zečeve potuku. Znači, to je ta stara ruska taktika povlačenja i uvlačenja protivnika. I tako smo imali situacije zadnjih ovih 15 dana gde su ove neonacističke televizije po Srbiji koju Zapad plaća, to pravili kao poraz Rusije, kao ne znam nija šta, a u stvari Rusi navuku budale i onda ih pobiju ko zečeve. A iza toga gore na vrhu stoji glupa Amerika koja jednostavno te ljude šalje u smrt, a Rusi to jednostavno završe. Jel? Pazite, zašto Rusija ne žuri? Pa zato, tako je radila i u Siriji. U Siriji je Rusija eliminisala 160.000 džihadista. 160.000 džihadista, da je žurila, neki bi pobegli pa bi se vratili na neka druga ratišta. Ovako, posle eliminacije nema vraćanja. Tako će biti u Ukrajini, samo polako, nemojte da žurimo. Znači, ulazi sovjetsko naoružanje je prestalo, prestaje da se koristi, ulazi u novo savremeno naoružanje, ulazi u funkciju, tako da problemi za Zapad u Ukrajini tek počinju, iako kažem, nije mene strah. Ne bojim se ni za nas, mi smo suviše daleko, ali mislim da će Amerika nuklearno naoružanje razmeštati u Poljskog, to nuklearno naoružanje ograničenog ili kratkog dometa, i da se može svašta izdešavati. Zato sam ja pre još 2017. govorio da ljudi koji grade nešto u dvorištu, da treba obavezno da naprave jedan dobar podrum ili jedno dobro sklonište, očekujući ovako nešto. Tad su mi se smejali, međutim, sad je najvažnija, znači nije ovo naš rat najvažnija, ako se nešto desi 10-15 dana, da možeš negde da preživiš sa porodicom i posle da izađemo, da vidimo šta se sve desilo, ko je preživeo i ostalo. Jer za nas nema neke opasnosti ukoliko nas ove zapadne agenture, zapadne ambasade koje odavde posle dolaska srpske vlasti, pola tih ambasadora neće smetni da uđe ovdje u zemlju, to ja garantujem. Znači, ukoliko nas ti ambasadori sa ovim plaćenicima srpskim ne uvedu u nekakav lokalni rat, je li to je cilj razvodniti malo Rusiju na sve strane? Pre svega mislim na Kosovo i mislim na Republiku Srpsku. Ja mislim da bi to bilo dovoljno što se tiče samog tog rata. Znači, Rusija ovo lagano dobija, Zapad je u problemu ogromnom, velikom, Zapad će imati mnogo problema ove zime, Zapad će imati problema sa izborima u Americi i sve ćemo mi to vidjeti u narednom periodu. Vidjet ćemo kako Rusija sprema osvetu za i danas ovo što se desilo na Krimskom mostu i ono što se desilo na gasovodu. Znači, ja verujem da će Rusija nekakvu osvetu spremiti Zapadu. Kada i kako, ne znam, ali dobro bi bilo da im se nešto desi. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Evo toliko o ratu, ako je. Baš sam mislio nešto da pitam u vezi. Sada idu izbori u Americi, Evropa se buni, narod u Evropi se diže, veliki su protesti u Austriji, Nemačkoj. U Nemačkoj, evo, gledali ste ovaj naš video sa Kaljinkom, gde se u Minhenu na Oktoberfestu cela ona sala peva Kaljinku. Znači, ogromni su protesti naroda u Evropi. Verovatno će pobediti Trump u Americi. Znači, NATO i taj blok ima velike unutrašnje probleme, ne samo Rusiji.
kakva su vaša predviđanja, kako će to sve? Pa, otprilike isto tako, gde je problem? Evropa ima lidere poput ovog našeg Brnabića, razume? To je znači sve mentalni sklop nula, moral je novac. Znači, to su otprilike ljudi, to, sem ovog Mađara Orbana, nema nijednog ozbiljnog diplomate, znači, u celoj toj Evropi. Nažalost, taj narod je naučio da veruje svojoj vlasti. Ti si mi pričao da u jednoj firmi je radilo 200 Švaba i jedan Srbin, 200 domaćih i jedan... U Švajcarskoj, u Švajcarskoj. U Švajcarskoj, izvinjavam se. I da se 200 vakcinisalo, a brat Srbin nije teo da se vakciniše. Znači, znači, to samo pokazuje... I svi su govorili da je ludak, da je primitivac, pa, da je Srbin. Pametniji od njih. Znači, to pokazuje koliko je on iznad njih. Oni veruju svojoj državi i on njima je država svašta obezbeđivala. Tako da mene, nije me strah, baš me briga u principu za njih, ali ne verujem ja u njihov mozak dok ne osete na svojoj koži gubitak posla, dok ne osete da ne mogu da plate račune, dok ne osete da nemaju s čime da ugreju stan. Nemačka ima problem, njihove zgrade sve su na gas. Ja ne znam da li ima i odžaka. Oni se greju na gas. Znači, kad dođe taj moment, e, onda će možda oni malo da se opamete i onda će početi ti nemiri. A izbori u Americi, možda je Trump taj bolja opcija, ja to baš ne znam, ali mislim da ta duboka država još uvijek tamo jaka i da će oni to pokrasti. Da li kroz ove naše fore da ti ubace kako se zove u tvoju ekipu njihove igrače, da li, šta ja znam, ali vidjet ćemo, u svakom slučaju bit će interesantno i mislim da Rusija čeka, Rusija je stara čekalica, Rusija će ih dočekati do momenta kad treba da reaguje. I svi vi što slušate i što navijate za Rusiju, ne bojte se, sve će to biti ok kad je Rusija u pitanju. Rusija ne može niti smije da izgubi ništa u ovome ratu od Ukrajine. Da li će ostati neka regija, ja ne znam, ali malo će ostati to. Sigurno neće ostaviti ništa ekonomski bitno važno. Zemlju im neće ostaviti, rudnik im neće ostaviti, more im neće ostaviti. Ništa za zapad neće ostati kad je u pitanju Ukrajina. Rusija će vratiti svoje teritorije koje pripadaju vekovno i tako će se taj rat jednom završiti. Međutim, završetak tog rata, ja stalno pričam, ne znači završetak rata u Evropi. NATO mora da izađe, Amerika mora da izađe iz svih bivših komunističkih zemalja. Zato Putin ne žuri. Volje mu je da uništava naoružanje na teritoriji Ukrajine, nego da to isto radi na teritoriji, na primjer, Slovačke, Češke ili neke druge zemlje. Bioprotektori za sve vrste zračenja. www.pokretisvetlo.com. Uz pretpostavku da se NATO raspadne, i vidimo da se raspada, šta će se dešavati sa zemljama bivše Jugoslavije? Pa zemlje bivše Jugoslavije su sve protiv Rusije, nažalost, i ova glupa Hrvatska, znači mi nećemo moći da zaštitimo nijednu od tih zemalja. Nema potrebe da ih štitimo. Znači, Rusija će s njima odraditi sve isto kao i sa ovim drugim zemljama koje su protiv nje. Ako svi krenu, kako se zove, ono što je cilj krajnje Amerike, znači Amerika ima jedan jedini cilj, to je da okrene celu Evropu, da im nabije pušku u ruke i da sva ta Evropa krene prema Rusiji i da kaže tamo je žito, tamo je plin, tamo je nafta, tamo je bogatstvo, oni nam ne daju, otmite im. To ima za cilj Amerika. Istovremeno Amerika ima cilj da preseli to malo milijardera, kako se zove, ali nije baš malo, da preseli za Ameriku sa velikim kapitalom i da taj jedan deo ljudi pređe tamo i da pogura malo Ameriku, možda bi sa njima i neka pamet se preselila i na takav način bi Amerika sebi stvorila uslove za opstanak, a Evropa bi sebi potpisala smrtnu kaznu. I ja mislim, ukoliko se nešto u toku ove zime ne izdešava u nekim evropskim zemljama, da će Evropa sama sebi potpisati makar ekonomsku smrtnu kaznu, da će to Kina za 2-3 godine ići redom i kupovati grad po grad. To je moje neko predviđanje. 2, 3, 5, sasvim je sve jedno. Sve ide u pravcu da se Evropa, ne računajući Englesku, znači ostala Evropa, da se zajedno sa zemljama Balkana priključi Rusiji. Da li bi to bio neki normalan i racionalan potez?
Pa vidi da ti kažem, ona ne može da se priključi Rusiji, može samo da sarađuje. U neki savez da uđe. Pa ne može, Rusija je sila, ovo su sve protivnici. Rusija može da sarađuje sa njima, da se naslone na Rusiju, ali ne može da sarađuje, ne može da se priključi neka neofašistička zemlja Rusima, razumeš? Pola Evrope su neofašisti, razumeš? Ali može da sarađuje, može da se razvija i može da normalno lepo živi oslanjajući se na Rusiju i na ruske energente. A ne trebaju Rusiji, pa Rusiji ne trebaju ni ove zapadne okruzi ti da žive ne pravoslavno stanovništvo u Ukrajini. Rusiji to ne treba, ona je prevelika. Ali zemlje Evrope ne mogu svoju ekonomiju da razvijaju ukoliko ne budu sarađivale sa Rusijom i ne samo na energentima i ne samo na hrani. Stotine drugih proizvoda oni su, ili sirovina, oni su vezani za Rusiju. Amerika ih i Engleska navode na zlo, njihove vlasti su bez mozga, plaćenici, škola Klausa Švaba i jednostavno i dalje taj proces traje. Znači, jedan mali broj ljudi, pa ja ne mogu sad da kažem cifru, ali ta cifra je statistička greška, komanduje Zapadom i misli da komanduje svetom. Taj broj ljudi, taj mali broj ljudi mora da se razvlasti ili po srpski da se eliminiše. Znači, taj broj ljudi mora da se eliminiše. I najbolje je da to urade njihov narod, njihove zemlje, u svakoj zemlji, znači u Americi, u Nemačkoj. Znači, najbolje je oni sami da skinu te svoje koji ih guraju. Znaju oni ko su ti, znaju oni ko su te porodice, sve se to zna. To je neko moje mišljenje. Dragi gledalci, gledajte TV Svetlo, bio je ovo Miroslav Paravinja, ekonomista i član Pokreta Svetlo. Hvala, prijatno.